Šta ako vam kažem da problem možda nikad nije bio u tome koliko jedete? Već u tome što vaše telo godinama pokušava da preživi u svetu koji je zaboravio šta je prava hrana. Znam da vam ovo zvuči čudno, ali ostanite sa mnom do kraja ovog videa, jer ono što ću danas podeliti s vama može da vam zauvek promeni perspektivu gledanja na hranu, na mršavljenje i na funkcionisanje našeg tela. Dobrodošli na kanal Weight Loss Inner Glow. Za one koji me ne znaju, ja sam Marija Bandelj i danas ćemo pričati o biljnoj ishrani, odnosno o vegetarijanstvu i veganstvu. Ako vas zanima prirodno mršavljenje i način na koji da unapredite svoje zdravlje i da poboljšate, ostanite sa mnom do kraja ovog videa, a i zapratite kanal kako ne bi propustili nijednu važnu informaciju koja vam može promeniti perspektivu gledanja na vaš organizam, na metabolizam i na način na koji možete da smršate bez muke. Danas pričamo o biljnoj ishrani, ali ne iz ugla fanatizma, ne iz ugla podela ko je u pravu, ko nije. Jer svi mi mislimo da smo u pravu, mada ponekad i nismo. Ali to sad sasvim nije važno. Važno je da razumemo šta se to dešava u našem organizmu kad jedemo samo biljnu hranu i na koji način da dođemo do zdravlja i boljeg metabolizma uz prirodnu biljnu hranu. Ovo vam je pogled na biljnu prehranu iz ugla osobe koja želi da razume svoj metabolizam i koja želi da razume način na koji funkcioniše organizam i na koji način da mu pomogne da bolje funkcioniše. Iako danas pričamo o vegetarijanskoj ishrani, ja nisam neko ko veruje da svi moraju da budu vegetarijanci i da je to najbolji i najzdraviji način ishrane, ali verujem da svaka osoba treba da pronađe svoj savršeni bioritam i svoju savršenu prehranu sa kojom će dugo održati svoje zdravlje i gde neće imati metaboličke bolesti i gde se neće gojiti svaki put kad se i malo opusti. To je nešto što nam je jako važno da znamo i jako nam je važno da možemo normalno da funkcionišemo i da ne moramo da brojimo stalno kalorije, da ne moramo da osjećamo opasnost od te hrane, nego jednostavno da nađemo način gde ćemo normalno jesti, normalno se ponašati i nećemo dobijati kilograme, a nećemo ni mršaviti. I važno nam je da u procesu mršavljenja, kad dođemo do željene težine, ne nastavimo dalje gubljenje kilograma, da ne bi došli u drugu krajnost, odnosno u anoreksiju. Ja zaista ne verujem da je meso samo po sebi neprijatelj naš i da sad mi trebamo da izbjegavamo meso, da je to nešto što će nas učiniti bolesnim, da je to nešto što će nas ugojiti. Definitivno nije. I sva hrana koja se nalazi u prirodi, koja je u nekom izvornom obliku, kao što je to meso, kao što je to voće, povrće, žitarice, kada su one u izvornom obliku, ta hrana nije zlo. Ali kada mi jedemo hranu koja je prošla desetine nekih industrijskih procesa, to više nije hrana koja će naš organizam napuniti hranjivim materijama, već je to hrana koja će nam izazvati zavisnost i koja će nas terati da jedemo još veće količine, a pri tome ćemo dobijati samo nepotrebne prazne kalorije i vrlo malo hranjivih materija ili skoro ništa. Ljudi koji imaju problem sa gojaznošću obično razmišljaju o tome kako što nije u redu s njima, kako oni previše jedu i kako stalno imaju potrebu da jedu. Što jeste tačno u većini slučajeva, ali zašto se to dešava? Kada sam se zapitala zašto ja toliko jedem i zašto
sam i posle obilnog obroka, nakon sat, 2 vremena, izuzetno gladna i moram nešto ponovo da pojedem, onda sam došla do tog zaključka da hrana koju sam unela nije dovoljno nutritivno bogata i da moje telo pokušava da mi kaže da jedem još, odnosno da mu unesem hranjive materije kako bi normalno funkcionisalo. Sad, pošto vi ne možete da znate šta vašem organizmu nedostaje, onda morate da se vodite osjećajem. I ako volite da jedete voće, ako volite neku hranu koja je biljnog porekla, verovatno je ona prepuna materija koje su vam neophodne. I trebate to da jedete. Ako opet s druge strane ne volite neko povrće ili voće, nebitno, vrlo je verovatno da nešto u njemu ima što smeta vašem organizmu. Ja sam, na primjer, osoba koja jako voli voće, ali nikad nisam volela jabuke. Jabuke su voće koje najmanje volim i koje jedem baš, kad moram. I došla sam do zaključka da u stvari te jabuke su prepune otrova, a meni je već bila masna jetra i moja jetra je već slabije radila i nije mogla toliko da prerađuje sve te štetne materije koje najviše jabuka sadrži i onda sam ja instinktivno izbegavala jabuku i grožđe. I grožđe je isto jako često tretirano i ako nemate organsko grožđe i ako nemate organske jabuke, izbegavajte takve namirnice. I kad pogledamo to kako su naši preci jeli, onda će nam biti jasno zašto kad vidimo slike naših predaka, naših baka, vidimo koliko su one bile vitke, koliko nisu imali problema sa viškom kilograma i vrlo, vrlo retko se dešavalo da mlade osobe pre 30. godine imaju bilo kakav višak kilograma, a jeli su i kolače, jeli su i slatko, ali nije to bilo u toj meri i hrana je bila mnogo zdravije. Nisu u stvari imali toliko rafinisanih industrijskih proizvoda koje se nazivaju hrana, a koje su u stvari prazne kalorije. Kada razmišljamo o tome šta su naši preci jeli i kad odemo u neku prošlost pre 100-200 godina i naši preci uopšte nisu jeli tu neku industrijsku hranu koja je u stvari to zlo koje trebamo izbjegavati i ako želite da obnovite svoje zdravlje, da poboljšate metabolizam, da izbegnete metaboličke bolesti ili da ih ublažite ako ih već imate, onda vam je moj topao savjet da izbegavate rafinisano ulje, rafinisane šećere i sve industrijske proizvode koji se nazivaju hrana. Sve to što je u šarenim vrećicama, u kutijama, sve to što je u nekakvim kesicama, pakovanjima, sve to da izbegavate, odnosno da totalno ukinete. Da uopšte ne jedete takvu hranu, jer ta hrana vam neće doneti ništa dobra i da krenete da jedete što više organskih proizvoda i što više proizvoda koji su u izvornom obliku. Čak i ako jedete meso, jedite meso, ali nemojte jesti mesne prerađevine koje imaju sve i svašta u sebi što vi ne znate i nema potrebe na tim salamama da čitate sitno šta je napisano u sastavu, ništa dobro nema ni u jednoj salami koja se nalazi na tržištu, tako da ne morate se truditi da bilo šta izbegnete, ni jedna nije bolja od druge, tako da izbegnite sve ili ih unesite u što manjoj količini, a unesite više biljne hrane, unesite više tih nekih
biljnih proizvoda koja su prepuna vlakana i koja će vam podstaći organizam da normalno funkcioniše. Sada smo došli do nezdrave biljne hrane. Ljudi kada vide da je nešto posno, da je nešto bez šećera, da piše wellness, fit, misle da jedu nešto zdravo. Ali, nažalost, ima jako puno biljne hrane koja je vrlo nezdrava. I tu dolazimo do one zamke da pojedini ljudi su vegetarijanci, a imaju višak kilograma i mnogo lakše dobijaju višak kilograma nego ljudi koji su na kombinovanoj ishrani i onda se pitaju zašto. Ovako, ako ste vegetarijanci, ako želite da jedete biljnu hranu iz razloga što želite zaštititi životinje, što ste humana osoba i nemate potrebu za mesom, onda trebate da razmišljate da zaštitite i sebe tako što ćete birati organsku hranu i nećete uzimati industrijske proizvode bez obzira da li su oni samo biljnog ili životinjskog porekla. Vrlo jednostavno. Uzmite voće i povrće koje je u izvornom obliku, uzmite žitaricu u izvornom obliku, napravite svoj obrok od toga i budite vegetarijanac, osjećat ćete se mnogo bolje i ljudi koji su prešli na vegetarijansku ishranu se osjećaju neuporedivo bolje nego kad su jeli meso. Osjećaju manju nadutost, osjećaju više energije, stabilniju neku energiju koja je posljedica toga što smo očistili organizam od mesa i od hormona koje imaju životinje koje se uzgajaju na velikim farmama i ljudi koji imaju psihičke probleme ili vrlo često napade panike, kada pređu na biljnu ishranu, ti napadi panike skoro potpuno nestanu i njihovi psihički problemi se drastično smanje. To se dešava zbog toga što ne unosimo te hormone stresa koje smo unosili sa mesom i mesnim prerađevinama koje je ta životinja imala u toku svog kratkog života. Tako da, i to je jedan od načina da prevaziđete i neke druge stvari koje su vas ometale u normalnom životu, a i na taj način da imate dovoljno energije da krenete u neki aktivniji život i na taj način da smršate. Sada dolazimo do toga zašto i ljudi koji su na biljnoj ishrani imaju metaboličke bolesti, gojaznost i razne druge bolesti, a na izgled se hrane mnogo zdravije nego ljudi koji jedu meso i jedu mesne prerađevine. Moramo biti ishrani i shvatiti to da naša planeta više nije ista kao pre 100 godina, da zemljište u kome sve te biljke rastu nije isto i da smo izuzetno zatrovani sa herbicidima i pesticidima. Reći ćete, pa dobro, kako to da izbegnemo? Pa ne možemo da izbegnemo, ne možemo da se odselimo na neku drugu planetu. Ovo je naša kuća, ovo je naš dom, mi smo ga isprljali, mi moramo u toj prljavštini da živimo onda. I sada dolazimo do toga kako da nekako ne unosimo te materije, kako da izbegnemo sve to. Jedan od načina je da uzimate organske proizvode, pa oni su koliko toliko bolji nego oni koji su tretirani. Druga stvar koja je isto jako važna je da
razumete to da našem telu potreban odmor. Da bi mi odmorili svoje telo, da bi mi svom telu dali šansu da se obnovi, da izbaci negativne materije, treba mu samo dovoljno vode i odmor od hrane. I ja obično savjetujem kad ljudi nisu na režimu mršavljenja, jednom mesečno 24 sata da ne jedu, a kada su na režimu mršavljenja da ti postoji budu češći, iz razloga da se ne bi unosilo dodatno materija, a i kada mršavimo u našem salu, u ćelijama masnim i između vodi, koja se isto zadržava zajedno sa masnim ćelijama, tu ima jako mnogo hormona negativnih, jako mnogo negativnih materija, loših, toksičnih materija, koje trebaju da se spiraju, tako da u fazi mršavljenja morate češće da radite detoksikaciju, a ako niste u režimu mršavljenja, važno je da radite detoksikaciju jednom mesečno kako bi vaš organizam se očistio. Ja verujem da mršavljenje svake osobe na ovom svetu ne počinje od nekog strogog režima ishrane, ne počinje od neke dijete koja je bolja od drugih. Da naše mršavljenje počinje onda kad razumemo sebe i kad postavimo sebi pitanje, to najvažnije pitanje, kad sednemo da jedemo, šta je na našem tanjiru? Da li je to hrana koja će samo napuniti naš stomak i doneti nam kalorije, ili je to hrana koja će zaista nahraniti naše telo, koja će nam zaista dati hranljive materije od kojih ćemo moći normalno da funkcionišemo. Verujem da naše telo zna pravi put mršavljenja, zna pravi put oporavka, samo je potrebno da mu damo šansu. I potrebno je da počnemo da ga slušamo. Ako vam se dopao ovaj video, zapratite moj kanal, lajkujte video, tako ćete ga podržati, podržat ćete moj rad. Također podijelite video sa nekim kome bi mogao da pomogne, ko se isto nalazi u nekom procesu mršavljenja ili u začaranom krugu gojaznosti. Pišite mi u komentarima vaše mišljenje o hrani koju danas jedemo i koju su jeli naši preci. Pišite mi da li ste i vi u nekom procesu mršavljenja i gde se pojavljuju izazovi s kojima se susrećete. Volim da čitam vaše komentare i trudit ću se da odgovorim na svaki, kako bi vam pružila neku podršku i nismo sami. Ja sam inače ponovo na procesu mršavljenja. Potrebno je da smršam tih nekih 15 do 20 kg i sada mi je već 4. dan mog novog procesa u kojem sam zajedno sa vama. Idemo zajedno. Ako ste i vi u procesu mršavljenja, pišite idemo zajedno, tu smo da podržimo jedna drugu. I mi se vidimo u nekom novom videu koji može da vam promeni život.